Ja ne moram da ušaljam, ja sam banalica, ja nisam loš čovek, kad ti jesi loš čovek, razumeš? Ja nisam loš čovek. Ja nisam ta koja je spavala sa oženjenim muškarcem pre 5 miliona ljudi. Da, da. Znači, to je činjenica. A ti bi to isto radila da nije on ovde. Ne možeš to. Slušaj, ne možeš to da prikriješ time. Ne možeš da prikriješ time da govoriš da si ti zaljubljena, da imaš pravo. Ti samo činiš štetu sebi, ne činiš meni. Činiš sebi štetu time što spavaš sa oženjenim muškarcem pre 5 miliona ljudi. Da, ti tata, ja se ne jebem pre 5 miliona ljudi. Ti bi to radila. Ja ne bi to radila ni sa svojim mužem, jer imam dovoljno dostojanstva. I time što meni upadaš u reč i ne želiš da ja izgovorim nešto što tebi ne odgovara, pokazuje se ti jedna balavica koja trebaš uvek da si igra u pesku i da piše pisma i tako dalje. Znači, nimalo se ne razlikuješ od mnogih ovde ljudi. Tako nemoj da držiš moralne prilike drugima.